подпитання, що я біло, брат. Я бало майку. А я само знам дел. Два телефона. Jedan kad je, drugi kad je lova, jel' tako ide? Evo ima. Još to ladno. Šta sam zaboravila? Nisi mi se ni javila jutros. Ja sam. Ja sam pipno ovde. A to... Ja, to pa nisam znala da je tako mišljeno. Nego kako pa je? Kako si mišljeno da kako je bilo u hotelu? Kakav je krevet? Pa dobro. Dobro. Що ти рахтиш тако? А? Що рахтиш тако? Majko li ti je? Zašto? O, čuti je, bo te baš sam rekla, kome sam rekla, Veljko, ko Veljko, brate, šta je ovo? Rekao, prišao mi dečko, ja ono, drhte mi noge. Kaže on, meni, pa jo, polako. To je normalna stvar. A je li? Da. Pa dobro, da. Da ja prsne, pa da imam... U ovom slučaju skroz normalna beta, stvar. Beta, jel? Ne, nema to kod mene broje. Deseta, puta. Na samom prioritetu. Harem. Na samom prioritetu. Znači ovako treba da se javljamo. Tako je. Svako jutro, svako večer. A preko dana kad god. Ali ujutru uveče obavezno, preko dana... A preko dana šta? Isto? Preko dana, ono... Pa preko dana bleš drugima, ne mogu sad ja da prilazim. A nije, da... to su... Šta, to su šta? Pa da ti priđeš, to je to. I nemoj da mi tamo svašta radiš, sve pratim, sve gledam. I kad misliš da ne gledam, sve gledam. Šta radim? I kad misliš da ne gledam, ja sve gledam. Sve pratim, da znaš. A ti kao nešto, boli te uvo za mene, znaš koliko te boli uvo? Sigurno. Imam utisak. Ne bih te ja pratio da me boli uvo za tebe slađe. Ojej! Da. Pa tebi... Za... Šta? Dobro, ajde, neću ništa. Neću ništa da kažem, ne bude, ajde kako ti kažeš. Ali... Te ćeš popuče da isprljaš tako ako nastaviš pa, podvorište. Isprljala sam ono bijele. Što ti drhte ruke, što je to slađe? Pa dajde. Da. Evo vidi meni, gledaj, nema ništa. Pa zato što tebe, ti, ne, ruku. Ti nemaš emocije. Ne, ispruži ruku, ajde, stavi pored. Ne, gladna sam zbog toga. Dobro, znači terapija na 2 sata, jel? Da, obavezno, znači svaka 2 sata.